u potrazi za zmajem. Dečak Matej je izgubio svog zmaja. To ga je jako rastužilo pa je krenuo u potragu za njim. Matej se zaputio u šumu čarolije. U šumi je sreo čarobnicu koja mu je otvorila portal u drugu dimenziju. Kada je ušao u drugu dimenziju, on je zastao očaran jer je ugledao 7 vila kako igraju vilinsko kolo. Dečak je pitao za pomoć, a one su mu pokazale do mesta gde je njegov zmaj. Matej je došao do zamka zle veštice Jasmine. Bilo je mračno i dečak je bio preplašen, ali je morao da spasi svog zmaja. Jako dugo je putovao, te kada je konačno pronašao svog zmaja, Matej je već bio veliki dečak. Nakon što je spasio svog zmaja, zajedno su se vratili kući. Crtani urađen po priči učenika osnovne škole Ivo Andrić. Pisci Elena Mitrović, Aljona Milutinović, Pavle Anđelić, Vuk Đurić. Animacija Jelena Ristić. Narator Aleksandra Zolotić. Muzika uzeta sa sajta Zapsplat.